Jednači pritisak. Da ti nju voli da patiš, ne to. Gađanje je taj sad deo gdje gađaš i kad dođeš u situaciju da budiš ravnodušan, to je, onda ćeš biti... Miki, ja sam dozvolio, ja sam, možda sad se ovdje prećutim svaki dan. Od ujutru do uveče, nije to samo za stolom i mimo stola. Znam, to jače od njega. Zbog njega. Znam, jače od njega. Jer ja znam kada bi ja govorio nešto, još što je bilo što ne znam, on bi napravio problem. Da, da, da. Neću, ne da nećeš da i njoj da praviš ni njemu da. To je jače od nje bez obrazlog taj, znam. Ali neću da dopustim da tako i treba. Tog vremena, razumem, razumem. I da ti imaš potrebu, razumem, razumem, jeste, da, razumem. Ja ću da ti odgovorim, čisto da znaš da imaš riječi. Ali, razumem što ću da ti kažem. Kad budeš ravnodušan, kad te bude bilo brigo da ne sveš, kao što si ravnodušan prema Mihiću, to će znači da si se skroz izlečio. Ja nisam skroz, nego jebi ga, odnos je takav da ga moram komentarisati. Da, da, da. Nisu oni nas slučajno postavili u Kristo. Evo ti, kad sam rekao za pljuvačku, nije ona prišla ovdje da pokaže drugima, nego da bi prošla tu pored mene. Eto ti, momak primetio, a ne pričam s njim, ja s njim nisam probao 3 minuta. Da, ali oni neka, moraju neka, moraju, znaš šta oni izglavno sve? Sve to što loše stvari koje su im se desile, to su sve vaši izbori, sami ste to htjeli. Jebi ga, snosite te problem. I gledaj, pa znaš kako se problem rešava u vezi, u braku svemu. Ja pričam o onome gde sam se ja ogrešio prema tebi. Ti pričaš gde se ti ogrešio prema meni, jel' tako? Da bi se rešio problem. A problem gde dvoje ljudi su tvrdoglavi, tak, bezobrazni ovo. Ako ja govorim, da jesam ja, ali ti si meni ovo, onda ti kao, da li ti si... Tu nema rešenja, nikad. Mora. Ja da... Znaš ono, i oni su nas. Znaš kako se problem rešava? Tako što ću ja da ispravim moje greške prema voljenoj osobi, a voljena osoba da ispravi greške prema meni. A ne da ja ukazujem njoj na to i ona meni, to nije, to je sranje govora. Na primjer, ja juče sam odgovorio kad je ona rekla kao da li meni interesuje što ona nema hleba, da jedi ne znam šta. Nije to rekla, nego da bi prebacila meni kao da se ja ne znaš trošao zbog koga. Ja kažem, uzmi, kad već hoćeš da me podbadaš, da pokrećeš ono što si usrala, izvoli uzmi, pa skini pljuvačku s lica. Mislim, rekao, ti si mene ostavila glavnog. Nema tu rešenja, Miki, zašto? To što oni pričaju traženje opravdanja za svoje teške i za... Da, nešto, svaka njihova rečenica i carovi, da li ne. Ja jesam zgrešila, da, ali on je meni, on kaže, ja jesam 5 puta kriv, da, i onda priča pola sad. Meni to tako vređa, inteligentno, to strašno. Meni hoće tu da mi dirne. Nisi ti u prolazu došao nekom i dobacio, nego s tim... Direktno govore. I to nisam rekao, ti si meni prije 3 mjeseca to, nego ovo. Ali dobro, sve je manje toga. Sve je ovo što, ne bi ni bilo toga. Dobro, ali sve je manje toga, ni ona, i ona gleda da... Nema razumenja, nema poštovanja, nema poverenja. Ne, ovdje se samo radi o tome ko je više kriv. Da. Kolega Hić. Mislim, ja te moje teorije što imam, to ne smijem...